Tu imate lepo kuće. Kuc, kuc. Kuc, kurc. Riki, Riki, ajde kaži Čiki, kaži Čiki dobar dan. Što je pametno, na gazdaricu. On meni svaki da kupuje novi. Ma znam. Jedan Jack iz komšiluka mi pričao. Otko Jack zna da meni Riki kupuje novine? Pojma nema. Verovatno se dogovaraju telefonom.